žene su tople. Dobroveče, dragi gledalci i dragi gledateljke. Dobrodošli u novogodišnji Blic žena studio. Večeras smo vam spremili nešto zaista posebno, kako i dolikuje poslednjoj emisiji u ovoj godini. Nego da vas pitam, da li ste se spremile za večeras? Da li znate šta ćete da obučete, kako ćete da se našminkate i kakvu ćete frizuru da imate, bez obzira na to gde idete, da li je to kafana ili klub ili možda svečana trpeza sa najmilijima uz Blic televiziju. Moje tri večerašnje gošće nisu bile potpuno sigurne šta da obuku, pa sam ja u pomoć pozvala moj tim eksperata za lepotu, koji će ih pred vašim očima i samo za vas šminkati večeras, frizirati i spremati novogodišnji styling za najluđu noć. Sa mnom večeras i veliko mi je zadovoljstvo Ivana Rabrenović, stilistkinja. Zdravo, Ivana. Ćao. Hvala ti što si ovde. Jovan Nikolić, šminker. Ćao, Jovane. Dobro večer. Maja Janković, frizerka. Ćao, Jeco. I Dina Ranđelović, šminkerka. A sada, veliko mi je zadovoljstvo da vam večeras predstavim i moje novogodišnje gošće za ovu posebnu emisiju. Pozvali smo tri fenomenalne, prelepe, mlade žene i pretalentovane. Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim Milenu Lasić, slikarku. Zdravo, Milena. A, zdravo. Dobrodošla. Hvala. Možeš ovde pored mene. Kseniju Knežević, pevačicu. Zdravo, dobro Ksenija. Dobroveče. Možeš i ti ovde. Hvala. I Tijanu Bogićević, pevačicu. Zdravo, Tijana. Dobar. Dobrodošla. Dobro, hvala vam. Dobroveče, dobroveče. Da. Hvala vam prvo što imate hrabrosti da bez šminke i ovako casual obučene budete večeras moje gošće. To nije često kada je reč o javnim pa, ličnostima. Pa skoro bez šminke, ajde, evo, ja ću da otkrijem. Skoro. Ipak malo imam. Malo tena, pa dobro. Da... malo podlje. Pa dobro, da bi bilo brže, jel tako? Yes. E, to je to, a da bismo večeras uživali u potpunosti, imamo i muzičke goste. Tu su Milan Miletić i Kristina Denić i ja predlažem da mi odmah krenemo sa pesmom i sa uživanjem u novogodišnjoj noći. Hvala puno. Može jedan aplauz. E, dok smo mi slušali ovu kultnu pesmu, Ivana je razmislila o tome šta će da obuče Tijani, Kseni i Milani večeras. Pa da vidimo šta si ti to imala na umu, Ivana.
za svako od naših gosti? Pa ja trenutno imam baš problem, pošto mislim da pored toliko radnji u Beogradu nema ništa. Ničega nema i baš sam nekako tužna zbog toga, jer ranije imam utisak da je ranije nekako u novoj godini bilo to mnogo više dat značaj nego sada. Sve je nekako obično, jel? Da, sad je nekako sve malo drugačije. U suštini ja to više volim, ali htela sam da njih baš namunjim specijalno za ovo, da. I onda sam malo imala problem, ali na kraju sam se skontala iz tri radnje. Tako da bi imam, jel, hoćete da vam ispričam šta ću im obući ili će to da bude iznenađenje? Pa od prilike nam onako da nam neki... Da navedi. Da navedi neki nagoveštaj nam daj. Pa dobro, da. Znači, Tijana nam ima jednu, po mom mišljenju, premoćnu haljinu. Premoćnu, bukvalno. Jako sofisticiranu. Iz radnje Anže. Vidjet ćete, jako je lepa. Lepe boje, tako mnogo moćna. Onda Ksenija ima tek moćnu haljinu. Ona je duga, onako izgleda kao za dodelu Oscara. U stvari, to smo i želeli da nađemo tog tipa haljine. Hvala puno, da imamo takav glamur na sceni. To smo uzeli iz butika D-Line. I imamo još jedno, imamo za... Milenu. Milenu. Imamo najmoćniji moment, zato što ona ima jedina pantalone. I onda imamo sako koji je od šljokice i pantalone. Milena, pomozi mi kako se zove radnja. Žena je moćnija u pantalonama ili u suknji? Pa meni je žena najmoćnija ovako ko što sam ja. Znači, meni munjenje je valjda već preko glave, tako da meni najbolje žene izgledaju kada su najnormalnije. Kad im je najudobnije. Mi smo iz sorti Paris. E, tako je. Bitno mi je da pomenem sve radnje, zato što su, konačno sam nešto u tim radnjama našla. Hvala im, da. Da, hvala im. Da večer realizujemo emisiju. Tako je. Ali u suštini, šta je negde tvoja preporuka? Čula sam šta ti voliš. Ti voliš da... Pa ja, moja preporuka, ja i kad sam s tobom se dogovarala šta ćemo da, kako ćemo da ih munjimo, ja sam žela da svaku namunjimo posebno u smislu. Jedna je spremna da izađe baš, druga je ono za neku kućnu varijantu, što bi ja rekla u pidžami, a treća je za ono kao proslavu nove godine na trgu. I sad, ipak smo odlučili da... Jeli, saveta mi nije dozvolila to, ali dobro. Da. Zato što biste sve na kraju želele u pidžami, zbog toga smo i odustale. E da, ja inače bi najviše... Našla sam mnogo moćne pidžame za vas, hoću da kažem svilene i tako dalje, pa sam ja to nešto htjela da kombinujem sa štiklama, sa kom i tako dalje. U stvari, to mi je najbolja kombinacija za novu. Pa dobro, to je sad neki trend, je li tako? Pa meni je to večiti trend. Uopšte mi je mnogo lepše kada je devojka u svakoj varijanti sakrivenija i lepše mi je jer i ja razmišljam šta je ispod, a ne neko drugi koji treba da tu devojku primeti ili tako dalje. I zato mislim da devojke mnogo greše što se preterano sređuju. I da svako izgleda mlađe i lepše i nekako prijamčivije kada je svedeniji. Dobro, ali večeras je nova godina, pa smo... Ali danas ćemo se raspaliti, što se kaže. Negde smo ovaj, ali smo neki princip tog tvog principa u odevanju ispoštovali. Ne, ja sam ono što se, da kaže, za moje devojke našla da budu premoćne, ono što je meni najmoćnije trenutno. Eto, dobro, Ivana, hvala ti puno. Ivana sada ide da vam pripremi stajlinge dok se vi spremate kod šminkera i frizera. Pa ćemo se vidjeti... Ja mogu da pobegnem sada, da idem da vas... Hvala ti puno, pa se vidimo posle. A sad ćemo da vidimo šta to ko radi ovde, šta imamo ovde kod Tijane i kod Jovana. Šta se večeras tu dešava, da vidimo. Uštila sam se. Jel uživaš? Mi smo se dogovorili da idemo sa nekim zemljanim tonovima, ali naravno da to bude neki glam. Tako da će biti neki moment šljokica, pošto je ipak novogodišnja noć. Pa kad ćemo šljokice ako ne večeras? Ako ne večeras, naravno. Pošto je ona prirodno jako lepa, ja ću samo istaknuti njenu lepotu. I malo dati akcenat na očima. Na očima, a ruž, to ćemo da vidimo. Što se tiče ruže, još uvek... Nismo baš sigurni da li ćemo sa crvenim ili ćemo neku boju mesa, ali vidjet ćemo kako
Kad se budemo ovo... Da, da, da. A jel ti, Jovane, gledaš da li treba da se uklopi boja haljine? Naravno, naravno. Gledam boju haljine, boju haljine, pardon. Gledam boju očiju, boju kose, boju tena. Apsolutno, ceo komplet treba da... A Tijana, kako se ti, kakvu šminku ti lično najviše voliš? Ti si sad nedavno imala i koncert i to je bilo onako jedno potpuno drugačije izdanje. Videli smo neke šljokice tu. Pa dobro, da, naravno. Ali inače... Koncertu su uvek šljokice. To je nekako... Pa ne znam zašto mi je to sad ne... Kao ako sam na sceni, onda se bar obučam u šljokice. Dobro, to je kostim, to mora da bude drugačije. Ekstravagantnije. Što se tiče šminke, ja se uglavnom onako malo šminkam i volim svedeno. Što više i na televiziji pre je bilo onako neko pravilo kako na televiziji mora jaka šminka. Jer kao to... To ja znam isto sad ovde, stalo mi kažu još to, kamera pojede. E, da kaže kamera pojede, a ja na primer sebe gledam i vidi se i kad je prešminkano. Ipak se vidi kad je prešminkano. Ti voliš laganije. Ja ono je to izgleda malo onako, valjda kako godine prolaze, onda moramo sve manje i manje da se šminkamo. Prirodnije, prirodnije, dobro. Istina. Ništa nastavite. Ali za novu godinu da vidimo nešto malo. Mora posebno nešto. Ništa, ja vas ostanem da radite pa ću posle da vas obiđem da vidim kako je to kod vas. A da vidim šta ima ovde kod Maje i kod Ksenije. Šta se dešava? Od nas su talasi. Kseniju znamo svi, ona je poznata kao osoba i kako da kažem i žena i mlada žena koja stalno transformiše se i drugačije izgleda i navikla nas je. Meni se recimo jako dopadala na tvoja riđa boja. Ja se zbog toga dosta pati moja kosa. Jel tako, pati tvoja kosa. Da, ali ja to trudim se da... Traži puno nege. Htela sam pošto po to da se vratim u plavu. U plavušće. Tako da to mi je sad uspelo, iako je dosta kosice onako sad oštećeno, ali ja dobro, to je. Traži puno nege, traži puno nege plava kosa i generalno to sve, znači, i sećamo se Eurovizije, mislim, i onih bujnih kosa i verovatno i klipse, generalno i sve to. Klipsi, farbanja, teško održavati tu riđu, nijansu. I to smo najviše uradili da bi nas ljudi razlikovali, da bi bilo što zanimljivije. Što druga, da. Ali eto, ja sam uvek htela se vratiti u plavu, tako da sad mi je uspela. A kaži mi, je li ta promena boje kose i možda imidža, je li to ide i uz promenu života u ovoj 2022. Mislim, pošto sad počela si da nastupaš solo, je li ti planiraš nešto tu drugačiji, neki vizualni imidž da... Da, sad moj frizer me pita, pa dugo nisi ništa menjala, kao sad još tako... Šta ti se dešava? Da ću da ustanem ujutru i došišam sebi šiške ili na paž ili tako nešto. Za sada je to to. A šta ćemo, Majo, večeras to mi da Kseniji napravimo? Večeras pravimo Kseniji, pošto ona ima lepu, dugu kosu i ovo će biti super neki talasi koji definitivno idu uz svaki stil, uz dobru šminku, tako da... Ona je energična devojka. Sviđa mi se ovaj moment. Hoćemo i ovo da ostane. To može da ostane. Bila bi, da, jedinstvena. Znači, Figaro i neke talasi lokne, opuštena priroda. Definitivno, da. Nakon to blagi talasi, samo možda omiljena frizura. Ili jasno, super, pogodili smo. A kaži mi ti, Majo, šta tebi devojke najčešće traže? Kakve frizure za ovu godinu? Pa najčešće, da, idu niske punđice, konjski rep definitivno je ostao i dalje u in, tako da možda bude ravan ili da se zatalasa, ali u principu vole. Naše devojke vole duge kose, vole raspuštene kose, tako da talasi su definitivno in još uvek. Znaš šta, meni je drago što ja tebe večeras vidim sa puštenom kosom, pošto kad god se šminkamo ovde, to je ono skupljena kosa. To sam morala primetiti koliko je tebi lepa. Prelepa, čekajte da vide naši gledoci. Molim te, izađi malo da te vide. Okreni se da te vide. Znači, pogledajte vi ovu kosu. Moja. I ja sam isto pomislila da nije nje. Još i plava i toliko duga, svakom čast. To je malo za priču nego. To je prelepo. To nije loša priča. Dobro, sad ću ja da se provučem ovdje. Može, opodno, ništa, ništa. Šta ima kod vas? Šta ima, šta radimo Dina ovdje? Pa nešto prelepo, temperamentno, poput njenog temperamenta. Ja smo na pola puta. Tako je. Vidimo, pa dobro, Milana ima krupne oči, divne usta. Šta ćemo mi tu... Milena je čarovna i drugačija i izazov uopšte raditi je zato što je drugačija. Zato što je šablon. Da neću otkrivati ništa više. A, da vidimo na kraju, znači, dobro. A Milena, ti kako
se inače sređuješ, se sama šminkaš ili... Sama se uglavnom šminkam, kad je to potrebno, uglavnom sam bez šminke u svom ateljeu i baš nekako razmišljam sada dok me Dina šminka kako je usko povezan moj posao i posao šminkera, jer Dini je sad moje lice paleta. Kao slikarsko platno, u stvari. Ne paleta, izvinjavam se, ovo je paleta. Ovo je paleta. A lice platno. Pa dobro, jesu šminkeri umetnici. Jesu. A u svakom slučaju, pa... Slabo se šminkam, ali kad idem negde, uglavnom se šminkam sama, ali ipak je bolje kada to uradi neko ko je stručniji za to. Mada znam otprilike svoje oko, kako da ga osenčim i sve. A kaži mi, gde ćeš ti večeras? Kako ćeš se provesti za novu godinu? S kim? Pa, ja ću ići na kratko, da, sa suprugom i prijateljima na jednu proslavu i onda se vraćam kući da zagrlim svog sina i poželim mu sve najbolje u novoj godini. I tebe u novoj godini očekuju neke lepe stvari, to si nam najavila pre emisije. Spremam izložbu, da, i sad vredno radim svakoga dana u svom ateljeu i spremam izložbu. Prošla mi se zvala i bila je pre pandemije Vreme obezglavljenih. Kao neka najava onoga što će se desiti. Da. Prvo mi se prethodno prije toga zvalo Svetla i tamo pa Vreme obezglavljenih i onda je stvarno došlo Vreme obezglavljenih u svakom smislu i zbog pandemije i zbog svega generalno, čini mi se što se dešava. E, sad kako sam dobila među vremenu i dete i sve, sad ću nekako da se usredsredim na lepše stvari i svoj mikrosvet. Tako da ću da stvaram u tom nekom. Pratim onda šta ćete vas dve večeras da nam uradite, pa vas obilazim malo kasnije. Ajde sad još jednom samo da vidim da li je Jovan... negde blizu kraja. Nešto mi je šapnuo da je najbrži večeras izgleda. Pa, već smo otprilike završili oči, samo možda donji deo kapka. To još uvek se razmišljamo da li da idemo sa crnom olovkom unutra ili ćemo sa belom, kao što imaš ti, Jeco. I odlučili smo se za ruž boje mesa. Pa dobro, to je znači ona univerzalna boja, slaže se u sve. Da, ona neutralna, da, slaže se u sve, tako da on ima jako lepa usta, tako da nećemo ići, mislim da će biti previše šminke na lice ako idemo i sa crvenim ružom i istakli smo oči, tako da... A ti, kad slaviš Novu godinu, ako ne nastupaš ili tako, mislim, kako obično voliš da se doteraš, da li je to nešto posebno ili onako... Casual, kad već ne nastupam, onda ću da se opustim, pa neću baš previše. Pa zavisi gde idem, naravno ako idem među ljude, doteraću se. Bilo je par puta, mada obično negde idem da nisam nešto provodila nove godine onako kao kod kuće i da zaspim. Tako da volim da se Obično bude provod, pa dobro. Malo volim da se doteram. A večeras, jer znaš možda kako ćeš? Pa sa prijateljima bit će neka onako malo proslava večeras. Malo napolje. Sad ćemo da vidimo, imat ćeš i styling, i šminku, i tesoru, i sve. Moram to da iskoristim. Mora da se iskoristim. Dobro, da vidimo da li imamo ovde, kakva nam je ovde situacija kod Ksenije. Mislim da smo pri kraju. Pri kraju, a još malo. Moj gornji delić. Dobro, još malo. Gore finišno. Da. Nekako, ja se nadam da to neće dugo trajati, pošto uvek postoji ta šala vezana za Kseniju, kako ona mora nešto da grice nekad dok čeka. Da, pitala sam, je li ima nešto? Nešto da se prezalogaji, da. Neki grickalic. A kaži mi, kako si ti provela, što su ti najjači utisci, ajde da kažemo, 2022. godine? Najjači utisci, pa eto, nismo više u istom projektu, sad smo nastavile solo, radimo punom parom i ovako pojedinačno, ljudi su nas prihvatili kao i naše pesme, tako da radno ćemo provesti i ovaj doček, tako da super ste nas redili sad. Ti večeras nastupaš, tako je, tako. Šta voliš, šta radiš pred nastup? Da li, ko te prati, ko je s tobom? Pred nastup, da, uglavnom idu moji prijatelji sa mnom. Ne volim nekako budem sama, pogotovo za tako neke specijalne prilike i proslave. Tako da će sa mnom ići večeras prijatelji. Popit ćemo možda jedno pićence, dva i tako. Pa normalno, da. Ali znaš šta mi je uvijek bilo to zanimljivo kada pitam pevače? Koga prvo poljubiš? Ti si na sceni. Ko je ta osoba koju prvo zagrliš i poljubiš? Ko mikrof. Tako je, ba jesu, šta da radiš.
To ti je sudbina, da, da, da. Kad završim nastup, tu prijatelje, deče. Onda su svi tu. Ko bude stigo, da. Dobro, dobro. Dobro. Ja ćemo sad da vidim samo ovako, nakratko, šta se tu dešava kod Milena. Pa dobro, bližite se kraju. Ajde ovako, dok još ne završimo i ne budemo imali rotaciju, pošto kako ko završi kod šminkera, ide kod frizera, da mi umeđu vremenu čujemo još jednu pesmu. Šta nam sad pevate večeras? Koja je to druga pesma? Last Christmas, George Michael. Pa da vidimo da uživamo u još jednoj novogodišnjoj numeri za večeras. Ali evo sad da pitam Kristinu, pošto vidim i kod nje jedan divan outfit za večeras u plavom. Kako si ti se opredelila za tu plavu kombinaciju? Baš ti lepo stoji. Hvala. Kad već pričamo o stylinzima, red je da pitam još jednu devojku večeras ovdje. Pa, pre svega, ovo je jedna od mojih pomiljenih boja i nekako uz oči i moj pose, volim tako to da složim. To je nekako. Pa super, super, ide uz crvenu kosu, taj kontrast. Šta ti kažeš, Jovane, ovaj kontrast crvena i plava boja? To je ovaj najbolji kontrast. Zato što je morala da uredi color block, tako se to kaže. Tako da meni je to fenomenalno. Dobro, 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 da vidimo kako stoji, kako ide kod... Evo, mi smo... Color block neki? Color block neću ovaj... Jeni, ona će biti sva u tim nekim zemljanim tonovima, malo topli, pošto baš prije njenoj boji tena. Mi smo kod ruža i uskoro završavamo. Dobro, i onda idemo dalje, ali tako? Da, onda idemo dalje. Dobro, onda Tijana ide kod Maje na šminkanje. Izvinite što se guram malo, ali šta ću, moram da vidim kako stoji na frizuru. Pa da, sve smo pomešali sve funkcije večeras, ko šta radi, ali dobro, to je da bi rezultat bio dobar. Dobro. A kaži, Ksenija, ti meni, znaš šta me isto posebno interesuje kod tebe? Šta kaže Knez na tvoj styling? Je li ima nekad neke zamerke ili predloge? Pa, Knezu se uvek svidi kako se ja obučem. Imamo neki sličan stil. Volimo to tako sve da bude crno, kožno. Mislim, ajde, kao to je po meni stvarno nekako moćno. Volim da vidimo neku ženu u nekom kombinezonu. I što kaže Ivana, da to ne budu uvek onako neke haljine. Ne volim to šljokice, mini, salonke. Da ona nekako nisam taj tip. I onda volim tako i te mantile, što ja kažem Matrix. Matrix faza. Dobro, dobro. To se slaže. A kaži mi, isto, ti nikad nisi krila koliko zapravo ti je teško da se odričeš uživanja u hrani. Znala sam. Ali sad, evo, ja stvarno mogu da vam potvrdim da devojka uopšte nema nikakve probleme što se tiče toga da izgleda fenomenalno. Mi imamo probleme, pogotovo kad krene ovako malo hladnije vreme i kad opet, kažem, treba da se spremiš za nastup i da uđeš u neku haljinu. Ali ajde, nije to sad nešto... Nije to nešto najbitnije. ...alarmantno, ali ne volim da se odričem. Mislim, može to sve umereno. Da, sve, tajna je zlatna sredina. U balansu, da. U balansu, jeste. Trudim se. Idemo dalje da vidimo šta radi Milena. Pošto, sorry, Majo, hoću da te pitam, ti ćeš verovatno najmanje posla imati kod Milena. Da, najmanje posla, jer je to prirodno kovađava kosa. Ja ću malo da definišem te njene loknice. Malo ćemo
Afro Figaro, malo ćemo kremu za... Što mi je prijatno. Ja se izvinjam koleginicu. Tako da bit će to super, super, lepa prirodna kosa. Mislim, ona samo i malo suvlja jer je prirodno Mnogo suvlja. Šta mi sa tom, ja isto imam prirodnu kovađu u kosu i to su stvarno muke. Kreme, posebni tretmani, hidratacija kose. Posebna nega. Proteinska nega, sve pomalo. Da, sve što traži vreme i trud. Da. I sad u stvari... Ali Milani lako, ona je opere, povrđa i ima frizuricu. A Milane, li ti nekad ispravljaš? Pa prošla sam one teenagerske faze kada sam išla na trajno ispravljanje, jer nisam volela svoju kosu. Treba da uvek tako... Ko ima kovrđa, ko hoće da ima pravu, ko ima pravu, ko će... Ništa dobila time, osim što sam dodatno isušila dlaku i izgorela kosu. I onda sam odlučila da... prihvatim te lakne i sad sam ih i zavolala, naravno. Dok da nemam neki problem, ja je operem, osušim, jedino sve ono što je suva i ne vidi se čak i kad nije baš najčistija, jer... Može duže da izdrži. Darica kaže, ja moram svaki dan da perem kosu. Ja kažem, ja to ne moram. A pa dobro, vidim sad neke šljokice isto da je Dina uvela kod tebe. Ali neće Dina, Dina je misteriozna, ona neće ništa da nam otkrije. Ili imaš šljokice? Malo, onako, mislim... Ništa ne vidim. Malo. Čekam da se iznenadi. Ti ćeš da se iznenadi. Manje je više. Čekam da se iznenadi. A sad, Dina, moram da te pitam nešto, pošto si ti jedan od naših najangažovanijih šminkera i najpoznatijih. Kakvu šminku naše devojke traže, ali kaže nam otvoreno, znači, šta ti... Da li postoji situacija u kojoj ti kaže ja neću tako da te našim? Pa ima slučajeva kada vam dođe mlada i traže da rodite taman smoky, mislim... To je prosto neprihvatljivo, ali na moju radost... Samo da objasnimo gledalcu, neprihvatljivo zbog svadbe. Neprihvatljivo je zbog kompletnog izgleda. Izgleda, pa to. Da zbelu venčanicu, tamne oči, dan. Ne ide. Pa ne ide, ne ide, ali na moje zadovoljstvo devojke i žene sada uglavnom traže no make-up, make-up. Znači, ih našminkam kao da nisu našminkane. I mislim da svi šminkeri to vole. Ali to traži posebnu tehniku i znanje, pretpostavljam. Pa, suština je samo pogoditi teksturu. Pravo. Ne možete svakoga raditi sa jednim puderom. Znači, svaka koža ima svoju teksturu koja je nečeg. Dobro. I što, pustit ću vas da radite dalje, da vidim kako to da, kakav ćemo rezultat na kraju da dobijemo. Prelep. Dobro, Jovane, kako stvari stoje kod vas? Pa, iskreno, mi smo završili. Samo još malo da je matiram, da. Sad ću ja dati da se Dijana vidi. Ajde, da vidimo šta će da kažeš. Želim da pogledam. Malo ogledalca. Ja treba nešto. Fantastično, to je to. Ja inače sa linerom ovako izvučenim, kuburim, kada treba sama da ga stavim. To je caka. Nekad mi ispadne fantastično, nekad katastrofa. Tako da uopšte ne koristim tu šminku često i baš mi je drago kada ovako inako lepo izvuče da mogu... A Jovana, šta je caka? Mi možemo to sami da izvučemo ili nam uvek trebaš ti ili Dina da nam to... Mislim, ti znam da ćeš reći da molim vas dođite kod mene. Ja uvek trebam. Šalim se, naravno, možete i same kod kuće. Možete uzeti lepju traku. Da, ajde vidimo kako to. Ajde neki savjet. Znači, evo ovako. I onda tu samo se iscrta liner ili bilo koja... kartica, malo da je tvrđe, to je to. I onda preko toga? Da. I onda nema veze ako padne, vidiš, dobro je to. I iskreno, sad ću pokazati još jedan trik, ako budu pale šljokice. Ja, to si meni pokazao. Pošto sada ne bi radili dupli posao, ovaj dopis skidam. Tako pokupimo samo. Samo nam treba takva traka. Da. Super. Dobro. Prelepo je. Super. Pa ništa, ako je Tijana završila, ona može da sedne, da malo mi pročeskamo. Pa Tamana, ti sačekaj, onda da vidimo, da, sačekaj tu, da mi malo časkamo o tome kakva je tebi bila 2022. Ti si je završila stvarno u onako, na prelep način, znači solistički koncert, jel tako? Ajde malo da pričamo o tim utiscima. Ja sam videla snimke, stvarno puno kolega, koleginica koje su suze ronile, toliko je bilo emotivno i lepo. Ja sam imala i sinoć jedan koncert na otvorenom do duše u Zimskoj bajci u Beogradu. Divno. Ali mi sad govorimo o mom koncertu MTS Dvorani. Da. Zato što je to stvarno bilo nešto onako
Posebno. Pa dugo smo čekali. Posebno. Pa jeste. Ja sam imala u septembru jedan koncert na Kolarcu u Beogradu. Onako, za užu publiku. Pa koji je, eto, bilo je 800 ljudi, mislim, bilo je, što se kaže, pun kapacitet Kolarca, ali to je manje mesto, yes. Manji prostor. Intimnije je, da. Intimnije je, jeste. I, međutim, nije mnogo ljudi znalo uopšte za taj koncert. Znalo je onoliko koliko je došlo, bilo je puno, ali mnogi su me pitali kad će neki koncert u Beogradu i zbog toga smo se odlučili da ipak napravimo još jedan u decembru i kao, okej, okay, eto, nek bude u da bude taj niz. Domu sindikata, to jeste MTS dvorani. I bilo je fantastično. Bilo je stvarno divno. Da. A po čemu ćeš ti pamtiti 2022? Pa sigurno po albumu koji sam izdala, drugi album po redu sam izdala ove godine. I nekako cela ta koncertna aktivnost, da tako kažem, iako je malo onako zvuči hladno, ali to je ono što sam ja... Pa razmena te energije sa publikom. Pa jako je, to je jako bitno i to je nekako ono što sam ja od uvek bila. Ja sam bila neko ko je... Te neke moje svirke su bile, ono što, pre nego što sam imala autorsku muziku, ono što su ljudi posećivali, što je bilo kao neki sinonim za mene. A to dobar zvuk, dobro, da, uživo. I onda sam izdala album i taman kad je trebalo da se nastupa što više, da. Desio se COVID. I onda smo to sve stopirali do ove godine. Napravili pauzu. Pa da, tako da je ovo stvarno obeležilo mi je godinu, naravno, a drugi album i koncerti. Dobro. A 2023. Imaš pa sad već neke planove? Nadam se sve više koncerta, to je ono što stvarno želim što više da radim. A pa imamo planove poslovne još do nove muzike, to je uvek ono što što se super, što je u planu, da. Dobro, znači toga biće toga još, da. A biće, da. Da. Neću ništa da te pitam sad da li ćeš nešto večeras da nam otpevaš. Mi smo se dogovorili. Možda za kraj, kad bude bila poslednja pesma koju svi znate, znači svi je znamo, možemo svi da je otpevamo zajedno za kraj, možda da čujemo i taj glas uživo u Bliđena studiju u novogodišnjoj emisiji. Majo, ti si završila? Odlično. E pa sad onda ajmo jednu rotaciju, znači Ksenija može da sačeka. Ajde. Da malo sa njom popričam ovde. Smo sačekamo da si jama. Malo da šminka. Ko će se kako lepa da postoji ovako ali to je stvari ta. Ali ipak je tu negde sigurnost i pred kamerama. Ja sam to već rekao. Ali ti, vi ste zapravo, mislim, kako da kažem, posebne večera zato što ste upravo na to pristala. Na kraju ćemo svakako da vidimo tu transformaciju koja njima, da se ne lažemo, nije toliko potrebna, ali ajde. Dobro, ali to malo nekako promeni. Da, je, da. Stvari, što ona kaže, manje je više. Manje je više, ta šminka bez šminke. Da, ja se negde time i vodim inače. Onako volim sve to da bude umereno, ali ipak te to malo onako ulepše. Ulepše. Ima malo podočnjake i... Dobro, to svaka žena voli, da prikrije neke sitne nedostatke. Kaže moj ćale, final touch. Final touch. Sad će Dina da da final touch, to je sve okej. Jel videla Ksenija frizuru? Videla sam, pokazala mi je na ogledalcu, ali evo sad gledam se ovde, pokušavam da se uhvatim. Ali ovo mi je, opet kažem, omiljena frizura, onako da, kao frizure, nije samo onako ravna, ali malo onako, ne volim one, onako što ja kažem, sarme, onako ti idu ovako od početka. Ozbiljne lokne, ozbiljne lokne. Čekaj malo kad se već kod toga da ja rastresim. Onako ko ne ovo. Sad si me podsjetila. Pošto ovde uvek moramo da imamo svaku na kameri dlaku na svom mestu, što ja ne volim, ali sad ovako Maja stalno dolazi da to naprska lakom. Baš mi je pogodila, onako volim te neobavezne. Super, super, super. Znači, ostaješ plava za sada? Ostajem za sada. Ako se odlučim za neku drugu boju, verovatno ću ostati i bez kose. To je to. Dobro, Majo, da vidimo šta si planirala ti Tijani da večeras... Tijana nam je dala super jednu ideju. Ona je donala svoj klips. Tako da pokazat ćemo... Final touch je ovo, u stvari. Tako je, da. To kad žene misle da mi je porakao, kako ti je tako porasla kosa? Preko noci. Pa sad njoj kažem i ja isto tako donosim u kesi svoje klipse. Svoju kosu. Sad sam stavila trajno do grada. Jako je dobre, klipse su jako dobra, stvari brza stvar. Evo na. Da ih pokažemo. Da ih pokažemo. To je tajna. Baš dobro. Baš ti se uklopilo u tvoj. Ali da, tajna je to što se to potpuno uklopilo u boju kose. Ovo je uđena totalno, da. Pa potrudila se.
Jeste, ba, da, to, da. Sad ćemo da vidimo. Tako da je to jako brz, jednostavan način da se dobije na gustini, na dužini, što vide naše šminke, gošće. Što manje šminke, što više klipsi. Da, što više koste, da. Pa dobro, moramo da imamo taj balans, jel? Jeste, tako, tako. Da. Znači, ako je šminka neutralna, onda bar kosa da bude... Da bude savojeno, može. Dobro, znači to će biti na kraju kod Tijane finale sa bujnom kosom i sa nekom šminkom, ili tako, Jovane, bez šminke, ali ispratili smo te. Ja. Da. Ali eto, to je ovo što Dina kaže, znači malo da. Manje. Pa mi smo išli na tu neku... Ali išli smo malo na Novu godinu. Ima detalja, da. Ali u suštini to ono što si ti rekla da voliš, da te bude onako malo diskretnije, ali da nema puno teške. I sa šljokicama, da. Šljokicama. Sad ćemo da vidim. Ja volim, malo pre sam pričala kako volim šljokice na sceni, onda Ksenija rekla, ja mrzim šljokice. I onda sam se ali kao, ja ne volim lokne. A ti kao, čekaj da ja malo lokne. Moga mi Ksenija nas je sve. Znači, ovde imamo sve. Imamo i lokne, i prirodne lokne. I šljokice. Imamo sve probleme sa kosom na jednom mestu. Sve imamo što Ksenija ne voli. Ali dobro, ne pa vas vidim. Mora i to neko. Mora neko da kaže otvoren. Ja to nekako ne umem da iznese. Ne. Ali to si mislila. Ima žena koje mogu. Da. Čekaj, malo stvarno opet da iznese. Na nekome i šljokice i lokna, meni ne stoji. Dobro, da vidimo kako je kod Dine. Jeste vi blizu kraja? Opa, Bože, ovo je stvarno, baš je glamurozno. Dobro, je li to? Završilo? Gotovo. Hoćete se vidjeti? Ja da se vidim. Naravno. Ajde da vidimo. Da? Da. Tako bude se. Wow! Imaš i ti oči, trepavice. Super, kako divno, hvala. E sad, kako ćemo sad? Šta sad idemo? Znači, sada Ksenija, imamo rotaciju, Ksenija ide kod Dine, a Milena Tučić, sestina. To je to. Evo, da vidimo sad šta ćemo Kseniji da uradimo, da bude, da se osjeća stvarno onako da sakrimo te podočnjake i da vidimo. Sve su nam ženice danas nekako lepe. Pa jes, kako ne. Šminka je samo dekoracija. Dobro. Znači, i tu ćeš, to si misteriozna isto. Pa ona ima divne plave oči. Znači, to ćemo istaći, pretpostavljam. Temperamentna jeste. To smo videli. A znaš šta će da obuče? Pa, dogovorila smo se, bit će u crnom svakako. Znači, to nam daje puno slobode ti daje. Tako je. Dobro. Vidjet ćemo, inspiracija će se javiti kad joj budem završila tenis, sve. Znači, ne mogu sad unapred ništa da ti kažem šta ću raditi. To ćemo da vidimo. U trenutku klikne i u tom smeru idemo. Dobro, sad ćemo malo... Jovane, ja ću da ti sredim malo. Mogu da te malo našli? Može, ja sam seo, ja nemam trepavice. Tako da, slobodno ovaj. Ne mogu da mi našli. I aligner, možeš se na mene vežbati. Mogu da vidim. Kaži mi, kako ste ti večeras, vidim frizuru si namestio, sredio. Gde ćeš ti večeras? U neki klub, ili tako? Ja iskreno još uvek ne znam. Još uvek ne znaš? Da li je moguće, pa ti uvek znaš? Mislim da će to biti neka kućna varijanta, a onda posle nove godine će možda neki klub. Neki. Dobro. Ove godine nije kao, ne znam, prošle godine da se sad nešto svi organizujemo, da izlazimo, tako da ono. Dobro. Vidjet ćemo. Znači ti ćeš da moment iznenađenja. Mom, da. Dobro. Ništa, idemo da vidimo šta ima kod Milene novo i kakvi su joj planovi za 2023. i kakvi su generalno savjeti za naše gledateljke, možda što se tiče lepote i nege i uopšte stava i odnosa prema životu, da čujemo od žene koja stvarno mislim da ima šta da nam kaže vezano za to. Pa ja mislim da se mi žene previše opterećujemo šminkom i frizur. I mislim da savjet treba da bude da se malo rasteretimo, prosto da ne gledamo šta ćemo od filera da ubacujemo u lice, nego čime ćemo da punimo mozak, da je to jako bitno i mislim da kako se osjećamo da to duhovno stanje prosto se vidi i estetski ovako, sijamo, zadovoljnije smo, lepše smo. To je neki moj savjet generalno za žene, ne kažem, ja volim da se doteram prva i da se naštikam i da se sredim. To je čuveno ono kako zračiš, tako privlače. Tako je, i moda mi je, obožavam modu i sve, ali mislim da ne treba biti rob, a neki trendovi nam to nalažu, čini mi se. I ove društvene mreže mislim da nas uništavaju. Zato što su tu svi lepi nekako, a nije to neka realnost. Tako da to je generalno nešto što mislim, a moji planovi su da budemo... Ali čekaj samo da se vratim, zini što te prekine, ali ti baš imaš autentičan neki stil. Ti stvarno rekla bih da nekako ne podležeš isključivo modnim trendovima. Sama ta kosa i sam tvoj izgled jeste drugačiji. Hvala. I nekako si negovala uvek tu koliko te ja i poznajem i pratim, uvek neku autentičnost. Pa ja sam uglavnom u crnom.
I pre neki dan mi neka prijateljica kaže, pa crna i nije neka boja, kao to svako može nositi, ali ti je na neki specijalan način nosi se, što je meni je baš bilo drago kad sam to čula. Uvek sam bila u ovom nekom sličnom stilu i fazonu, iako sam prošla faze gde sam mogla da podlegnem pod uticaj razni, jer sam išla i u umetničku školu, gde su svi težili tome da budu umetnici veliki, već kad su upisali srednju dizajnersku, pa da tu bude neki šareni pramen, šarene pertle i sve, ja sam držala neki svoj stil. Prosto tako mi prijao, to sam ja, mislim, i tako ostalo da da. A zašto mi je bilo zanimljivo? Mislim da sam pročitala to kod tebe, da li na Facebooku ili na Instagramu. Tvoj stav prema tome da umetnici moraju da budu drugačiji, ne samo drugačiji, nego da postoji to, recimo, ajde da kažemo i u slikarstvu, ta težnja da moraš da budeš malo kao uvek tako u nekom dark fazonu, underground, pošto foto. Ti si nekako puna neke vedrine i potpuno suprotna od tog kako da kažem, tog pošto-poto underground fazona koji nekada nije ženstven. Samo da se ubacim na kratko, ja sam isto išla u dizajnersku školu. Stvarno? Samo što si mlađa od mene, pa sve ne znamo. Eto, da. Inače, eto. Ali dobro, pa u dizajnerskoj stvarno svi prođe, o tako, Ksenija, u neku fazu. Većina prođe. Imala sam. Tu sve, dobro, i meni je to potpuno okej, prihvatljivo, ali ja prosto nisam bila taj tip i to neko moje mišljenje sad, ali družila sam se s takvim ljudima i to mi je potpuno okej. Ma to je potpuno okej, naravno, nego nekako mi odudaraš od tog, znaš, ono... Mislim da su to neke, vjerojatno... Predrasude. Da, pubertetske godine kad čovjek želi malo da se uklopi u društvo, da ima i tog nekog momenta. A pitanje je bilo, sad smo skrenuli s teme, ja sam skrenula, da li sam... Da li si, nekako mi odišeš nekom radošću u tom vizualnom smislu i uopšte tvoj način života, sajt koji vodiš, je li tako? To nismo pomenuli. Jeste, da, to sam krenula s drugaricom Bonjour, portal smo otvorile i radile smo intervjue, nas dve potpuno same. To definitivno nije lako, posebno kad radi dve osobe, ali volim i da pišem. Mislim da generalno neko ko je umetnik voli i da piše, ja volim i da pevam, ali ne znam to da radim. Znači da tebi ne nemo mikrofon, možda bi samo Milena zapala. Ja čekam da čujem devojke ako budu pevale, da, ali ja bi mi se rado pridružila, ali bi se upropastila. U svakom slučaju volim da pišem, tako da sam i pisala za portal generalno i neke moje stavove, a i teme koje su ovako uopšteno aktualne i tako dalje. Tako da, vedra sam, jesam, da, imam i svoje neke verovatno mračne faze koje drugi ne videlo, znam ih samo ja, a tad najbolje stvaram. Dobro, to je... Kad me nešto muči, tad najbolje slikam i radim. Stvarno. Pa to je sigurno, zato iz neke... Nekako pobegnem tu u svoj svijet i onda mi bude lakše i to možda prenesem na svoje dela. Ali generalno sam ovako, da, vedra i nasmena. Znači, pričali smo za 2023. da su ti planovi izložba, je li tako? Jes, izložba. Ove godine sam počela da radim, jer pretprošle godine nisam radila, beba je bila tu, tako da sam tad malo sve stavila po strani. Sad sam ove godine počela da radim, iako dete još uvijek nije krenulo u vrtić. I većinu vremena jesam sa njim, ali noć mi je ta... Za rad. Za rad, da. I generalno mi je uvijek bila noć. Volim da svi odu da spavaju, ja uživam, da. Uživam u tom radu, tako da, eto, to mi je plan, da smo svi zdravi, srećni. Eto, to su neke moje želje za 2023. Dobro, dobro. Epo, sad je pravi trenutak dok se Ksenija šminka i Tijana završava svoju frizuru. Da čujemo još jednu pesmu. Mislim da imamo neku domaću pop pesmu u novogodišnjem maniru, pa da još malo uživamo i onda da vidimo kako će na kraju da izgledaju naše...
Da vidimo kako su klipse Tijanina i kako stoji. Ja sam mogla u onu emisiju, ako imate neku transformaciju, najveća transformacija kako, danas... Kako nemamo? ...se desila ovde. Jel, pa vidi koliko kosa. Došla jedna žena... Ali čekaj sad samo da vidim, gde su sad klipse ovde, jel tako? Tako tu? Je. Dobro, prič. Tu smo napravili, tu tako smo dobili je, volumen. Malo se natapira kosica i zakače se te klipsice. U principu, ovaj, pa evo, da se... mogu ovde lako. Možeš. Da se pokaže gde, da, evo je. Da vidim. Tu lako. Super. I ovako. Savršeno. I u suštini, ono što je stvarno super, možda savjet za devojke. Da li tako, rekli ste meni da mogu da se klipse ofarbaju, da budu u istom tonu kao i kosa, potpuno. Tako je, neštete kosu, znači da nastavite, kosu skinete. Opere se, samo, mislim... Nije kao nadogradnja koja je ipak malo... I prirodna je kosa, jel da? Prirodna je. Vidite, da, baš je divno. Divno. Kvalitetnije od moje. Ne, ne, mnogo, mnogo, baš je lepo. Baš je lepo. Potpuno prirodno. Dobro. Hajde vidimo šta imamo ovde, da vas ne zaklanjam, da vidimo ovu transformaciju. Dobro, oči, znači, Dina... Ima opet neku onako šljokičastu varijantu. Novogodišnja nokta. Novogodišnja, naravno. Samo da ovde malo... I obzirom to ja nekako. To sam očekala. Koristimo priliku. Dobro. Tijana je ove jedine nešto. Ja nisam videla. Niste ništa videla. Vi imate na licu, mi imamo na garderobi. Da. Dobro, dobro. Jedino Tijana nema nigde. Odlično. Dobro. Znači, Tijana je gotova. Još samo da sačekamo Kseniju. I da vidimo, sad možda možemo da uvedemo opet Ivanu Rabrenović, da vidimo šta će da izabere za Milenu koja je gotova i za Tijanu koja je skoro gotova i da onda vidimo finale i kako izgledaju i Tijana i Milena i Ksenija. Žene su ukras prirode. E dobro, sad će da nam dođe Ivana Rabrenović. Da odvede Tijanu koja je prva gotova. Evo je. Ajmo, tička. Spremna sam. E, hoću da ovdje dođi Ivana. Može i Milena sa mnom ili ne? Ne, Milena će samo malo kosu još da sredi i to je to. Ajde mi ćemo. Ajmo, onda idemo da vidimo šta će Maja da uradi sa ovim lepim prirodnim kovrđama i da onda imamo i to za devojke koje imaju prirodnu kovrđavu kosu. Hvala. A tvoj, Milana, tvoj zaštitni znak je taj rajfil, tako? Pa da, najpraktičniji. Ali imam to što verujem da tu moraš da malo te kovrđa bude. Pa pada mi kosa na sve strane i onda mi je prosto praktično, ali imam rajfove u svim bojama i onda kombinujem šta obučem i u dezenima. Volim taj rajfil. Aha, aha, dobro. I trake. I trake, pa da. Pa ide prosto uz taj moj look. To je neki tvoj zaštitni znak. Pa da. Dobro. I znači sad ćeš ti, Majo, šta ćeš da uradiš? Ja sad samo malo definišem poneku loknicu koja se malo razvukla i ne stoji na svome mestu. Stavit ćemo lepo kremu za kovrđavu kosu, da definišemo te loknice, malo ćemo da je zakačimo, stavit ćemo neki interesantan rajf i bit će top. Dobro, super, super. Lepo. To na Figaro, jel? Da. Da vidimo kako stoje stvari ovde kod... Kakvi smo? Aha, znači, kombinacija je njud karmina. Ostalo na zubu. Nema veze. To je sve okej. I neka malo jača senka, tako da znaš, Ksenija, čisto da ti malo dam neki nagoveštaj kako će to izgleda. Da, da. Čekaj. Dobro. A kaži mi, Dina, kako stvari definišemo te šljokice, da ih ne bude previše i da ih ne bude premalo? Kako mi same možemo da se našminkamo kod kuće, da stanemo tu šljokičastu senku? Teško. To može da bude, ne sme da bude glitar. To može da bude senka koja u sebi ima malo sedefala, ne sme da bude glitar. Glitar ima ipak, mi baratamo postožene koje mogu, ali generalno to je praksa. Dobro. Da vidimo samo kako ćemo... Nadam se da gledalci vide kako ti nanosiš taj sjaj. Pa i ja se nadam. Dobro. Okej. Dobro. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Dobro, dobro. Okej. Super. Ksenija je osoba koju možete da zacrnite, koju možete staviti samo ruž i ništa više, ten i malo maskare. Znači, praktično osoba za sve. Joj. Takva je. Hvala ti. Ali to kad ja uzem sama da se šminkam,
ne ide mi baš. Da li ćete belu olovku, da li ćete brown olovku, oko da li crnu. Prosto tako je, tako su i crte lica. Će biti jednako dobro što god uradite. Ništa. Tako da, eto, moj model... Zahvalna je. Crvenim, crvenim. Super mi je bilo sa obe, i sa Milenom i sa njom. Milena je sva takova. Aha. Drugačije su potpuno. Rešavica, tako je, da. Potpuno drugačije. Ali šta je to što je trend sada? Ajde da kažemo da li možda već može sada da se zna šta je, to je pitanje i za tebe i za Jovana, šta je trend za 2023. Eto, čisto da li već negde možete da naslutite kakav će trend biti? Ja se nadam da će trend da bude prvenstveno nega, pa tek onda dekoracija. Eto, toliko od mene. Jovane, što se tiče šminke, naravno, to se podrazumeva i to jeste. Verujem da je ono... Još uvek se ne podrazumeva. Da, ono što vi vidite je drugačije. Znači, još uvek se ne podrazumeva. A kaži mi šta je to, da kažemo, neka osnovna nega. Ok, ne idemo na spavanje bez šminke. Kako ne skinemo šminku? Idemo redovno kod kozmetičara, čistimo lice, negujemo se... Pa umivanje, prosto umivanje kremice, saveti sa stručnim licima. Ma da li je moguće da to... Pa naravno da... Dobro, šokantno, ali jeste, verujem. Nekako sam stekla utisak da devojčice pre dobiju od mama i tata usne ili operaciju nosa nego kozmetičara, tako da bacam opet akcenat na negu, znači isključivo nega. Dobro, to nam je svakako poruka, to se slažem. Jer sam mnogo rano počela s tim zahtevima. Da, preteruje se, da. Tako. Da, trebamo da podignemo svest o... Teško. Što se tiče kad je u pitanju nega kože, tako da retko ko... neguje, skida šminku. Čekaj, ću se približim. Mislim, to je najbitnije, zato što mi starimo. Koža stari, tako da nam treba pomoć krema, pomoć dermatologa. Potpuno se slažem sa Dinom. A što se tiče nekog trenda... Ne, trend me zanima, da vidimo šta ćemo to. Ja sam za taj neki no make-up make-up. Znači da to... Kao što sam rekao malo pre, da se samo istakne lepota žene, da to ne bude previše šminke, da ne bude previše ovoga ili previše senke, previše lajnera, znači to baš onako da bude, što bi se reklo, suptilno. E sad smo definisali šta su, čuli smo šta su trendovi i šminkeri uvek kažu to je no make-up, make-up. Mislim, svesni ste da vam ljudi generalno ne veruju, pošto svi kažu kao zašto šminkeri govore da je trend šminkanje bez šminkanja, ali dobro, vidimo je da je i za to potrebna tehnika, znanja i dobra šminka. Milena i Maja su završile, koliko vidim, kao i Ksenija i Dina. I sada polako idemo na oblačenje. I konačno, verujte mi, vidjet ćete kako izgledaju naše tri fenomenalne gošće večeras u kompletnom stylingu kad ih sad Ivana obuče, a to se neće dešavati na vaše oči, nažalost. Došao je taj trenutak da vidite Kseniju, Tijanu i Milenu u punom sjaju. Devojke, izvolite, tu je Ivana. Ja ću zamoliti i mog kolegu Viktora, bez koga nijedna ova emisija ovoj godini ne bi bila tako lepa kakva jeste. Viktore, molim vas, molim ti, ti si deo. Osjećam se moći. Evo ovako, pogledajte, ovako okrenite se da vas vide svi. Prvo da vidimo, ajde ovako, Ivana, reci nam nešto o ovoj haljini. O kojoj tačno? O ovoj Kseniji. A Ksenija nam je, vidiš kako vine palta. Na dodeli Oscara. Pa to je haljina koju smo pozajmili iz D-Line-a. Hvala devojkama. Super joj stoji, baš je D-Line. Da, i mnogo je... Hteli smo da jedna bude duga, jedna uslovno rečeno malo kraća. Sa šlicem. I da imamo jednu varijantu koju smo svi najviše volimo, što su pantalone. Što se pantalona tiče. Dobro, znači Tijana ima... Tijana, molim te da te vidimo, dobro. To. Da, ajde, budite tu. Pa da, to što smo iza stola ovdje. Jeste, da se lepo vidite, bravo, što se u punom sjaju. Pomoći ćemo ti mi, pomoći ćemo. Ali je dobar fazon ovaj sam. Molim vas. Jeste, baš ja. Hvala vam puno. Divno izgledate, mislim da ste spremne za novogodišnju noć večeras. Hvala vama. Ali ja stvarno hoću da kažem da, bez obzira što je moj tim fantastičan, i Dina, i Maja, i Jovan, i Ivana, da, verujte mi, vi ste sjajni, ali nije bilo puno posla oko ovakvih divnih. Nažalost, nije. Jel tako? Da. Hvala bi da kažem da smo se baš namučili, ali nismo. Niste mnogo, da. Eto, to je to. A vama, drage gledateljke, gde god da idete večeras, kako god da se obučete, kako god frizuru da namestite ili da se ne našminkate, lepo se provedite. U 2023. zaboravite na sve brige i na sve probleme. Želimo da vam svaki dan bude radostan, a mi ćemo kao i uvek, vaša Blic žena, biti sa vama tu
uvek, zato što smo tu i kad je najlepše i kad je najteže. Srećna vam nova 2023. godina i još jedna pesma za kraj. Yes.